Dobrodošli u još jedno izdanje olimpijskog podcasta i to jedno posebno izdanje. Inače, razgovaram sa zanimljivim ljudima, sa ostvarenim uspešnim sportistima, sa onima koji šalju pravu poruku, a danas eto imam čast da razgovaram sa jednom olimpijskom šampionkom i to olimpijskom šampionkom koja je bila dete kad je postala olimpijska šampionka. Milica, hvala ti na vremenu. Hvala na pozivu. Nekako, obično sportisti pričaju o tome kako su dugo sanjali snove, posebno u sportovima kao što je tvoj. Naradili se, prošle silne godine, mnogi mukotrpni momenti. U tvom slučaju, bar ovako kad mi posmatramo sa strane, nekako otkrilo si sa 11 godina da ima neki neobičan sport koji ti je zanimljiv, a sa 18 si se vratila sa prvim uspesima velikim, onda si maltene pre 20. bila olimpijska šampionka. Kako to sada izgleda tebi? Pa često ovih dana imam neku onako retrospektivu u glavi kako se valjda bliži kraj karijere. Onda sećam se i nekih početaka, odakle smo negde Gale i ja krenuli, gde se prvo nalazio klub i gde smo sada. I mislim da je to strašan jedan put, da smo dosta probijali led, da kažem, na svakom frontu, na svim turnirima koje smo bili. Stvarno, sa 20 sam osvojila olimpijsko zlato i mislim da je tek posle toga došlo, da kažem, neko pravo sazrevanje prve krize, onako malo veće. Ali iskreno sad uživam u svemu tome kad razmišljam. Iako je bilo u nekim momentima strašno teško, nisam znala gde ću, šta ću, kako ću. Jednostavno, ceo taj moj prvi susret sa nekim pritiskom od javnosti, da kada osvojiš olimpijsko zlato, misliš da svi ponovo očekuju tebe, da se taj uspeh konstantno ponavlja. I prvenstveno, ja sam od sebe očekivala da ja budem ta koja je, za mene to bio neki vanzemaljski uspjeh koji nisam mogla da stvarim očigledno u tom momentu i da sam ja morala na svakom turniru da budem najbolje što sam mogla. Svakako sam se trudila, ali mislim da sam ja sama posle toga imala neka previsoka očekivanja od sebe da to mora sve da bude savršeno i najbolje. Ali dobro, mislim, to je ceo neki moj put sazrevanja koji sam prošla sa Galetom, sa psihologom, sa cijelim timom oko sebe i sada vidim da me on doveo od ovde. Neverovatno zvuči kad kažeš kada čovjek razmišlja o kraju karijere. To je potpuno, prošlo je 8,5 godina od tog Londona. Tamo si otišla u pravom smislu reči kao dete. I verovatno jeste i to problem što na nekoj normalnoj uzbrdici kojom ide svaki sportista, ti si odjednom sa pola puta ili sa trećine tog dugog i napornog puta skočila na sam vrh. I to jeste stvar koju je teško, kako si ti rekla, svariti. Ali se ti nisi promenila. Ili se jesi promenila unutra i ko zna šta sve proživljavala. Kako izgleda uopšte trenutak u kojem ti, osim to što porodica, prijatelji i blisko okruženje znaju da se baviš sportom, imaš nekako sa druge strane, u stvari oko sebe, milione ljudi koji znaju i ko si i šta si i žele da znaju verovatno više nego što ti želiš da znaju. Baš tako. Pa, bilo mi je teško, iskreno, koliko god da se to negde i nije videlo, mi smo se pripremali za nastupe po medijima, jednostavno, i ceo taj tip kako treba da se ponašaš, jednostavno budi svoja, da znaš šta da kažu u pravom trenutku, ali tek posle toga mi je bilo teško jer sam ja osetila, 2011. sam prvi put ušla, da kažu, u olimpijski komitet, ušla si u neke programe, upoznao si predsjednik olimpijskog komiteta, tada je gospodin Divac bio, za mene su oni bili idoli, pogotovo cijela ta košarkaška reprezentacija, upoznaješ sportiste i jednostavno ja sam bila ta koja je bila prvo u redu i slušala šta jedan Vlade Divac ima da kaže ili ostali Paspalj koji je bio tamo, stajala i upijala. I 2012. i to se promenilo u roku od mjesec dana. Ja sam 2012. slušala njega šta priča i onda sam mjesec dana nakon toga ja bila ta koja je trebala da ga zameni i da priča, što je za mene bio potpuni šok. Da, mislim, šok da sada deca od mene očekuju šta treba reći i kako se treba ponašati. Ja sam pre mjesec dana bila jedna od njih i mislim da je to neki najveći uticaj na mene ostavio, da se sve u tih mjesec dva promenilo, da ljudi žele da saznaju od mene kako sam trenirala, šta sam radila, kako se školujem. Jednostavno sve te neke detalje koje možda ja u nekom momentu nisam bila spremna da spomenem. Jako je teško snalaziti se sa nekim ljudima koji su već dugo u tom poslu. Ja sam bila nova, jednostavno nekad si ne snađeš da kažeš ne, da ne želiš nešto da kažeš. Mislim da je bilo to jedno celo, to veliko iskustvo koje me, da kažem, izgradilo do dana danas. Ispada u stvari trauma. Nije bila trauma, ali bilo je stvarno naporno, pošto tekvondo je bio nepoznat sport do 2012. stvarno. Dosta ljudi mi prilazi na ulici i kaže da nisu čuli za tekvondo dok nisu videli mene.
I cele te olimpijske igre prošle su nekako, osvojile su se dve medalje na početku i onda do samog kraja je bilo nekako zatišje i jednostavno to prvo olimpijsko zlato za samostalnu Srbiju je stvarno dosta odjeknulo. I svi su bili zainteresovani, bukvalno da nas čuju, da nas vide i jednostavno cijela ta priča koja je meni dan danas jako draga trebala da se ispriča 2-3 puta dnevno. Jednostavno i cijela ta energija onako malo ispadne da idem ujutru na jutarnji program, pa popodne, pa uveče treba da pričam jednu stvar koja je za mene bila van serijska i jednostavno čovjek se umori posle nekog vremena. Ali dobro, mislim da sve to neko ono, 5 minuta slave, da kažem, i za mene i za Galeta bilo, koliko god je bilo i teško u nekim momentima, bilo je lepo i meni drago što sam sve to proživjela. Da, ali ja recimo se sećam dobro i naravno jedna od onih stvari koje u karijeri nikada neću zaboraviti. Mi smo razgovarali 2 mjeseca pred tvoj odlazak. Da, sećam se prvi put na B92, ako da, se sećam. Da, ti si bila onako dobro determinisana. Nije, mislim, bila si i klinka, bilo je sve, jasno je bilo da krećeš tamo da pokušaš da napraviš nešto veliko, ali si delovala kao neko ko je na šinama, ko je na pravom putu i ko zna gde ide. Kada si se vratila, opet sam te video 2-3 dana posle te medalje, nisi ti bila toliko izgubljena i zbunjena, nekako jesi ostvarila neki svoj cilj. I ona priča koja je puno puta ispričana, ali ja stvarno mislim da je vredi čuti i ne samo zbog tvog slučaja, nego zbog mnogih drugih sportista koji se pripremaju da nešto veliko naprave. Vi ste u stvari nekom simulacijom pripremali se za nešto što je bilo ne nepoznato, nego ljudi odu 3 puta na svetska evropska prvenstva pa se iznenade, odu 4. put na olimpijske igre pa im nije baš sve najjasnije. Kako ste vi uspeli uopšte to da nekako ti u Londonu na mestu gde nikad nisi bila u hali koja je potpuno nova, budeš svoja na svome? Pa to je bilo, da kažem, baš tako prouzrokovano simulacijama jednom nedeljno nekih 3 mjeseca pre olimpijskih igara. Iako su to bile prve olimpijske igre i za Galeta i za mene, nekako smo dobro uplivali u sve to. Gale bio apsolutno odlučen i mene je, da kažem, vratio na taj put. Jer, kao što si rekao, ja sam imala 20 godina, nisam bila sigurna ni u to što znam, ni u to kako će nastupiti na olimpijskim igrama, ali on je od samog starta rekao, mi idemo po zlato. I to je naš zadatak. I znaš, kad ti neko svaki dan ponavlja jednu istu priču, počinješ da veruješ u to, pogotovo kad nisi još, da kažem, kompletno i sazreo kao osoba, imaš čoveka koji te vodi ispred sebe, tim koji veruje u tebe i jednostavno korak po korak sve si bliži cilju i počinješ da veruješ u to što radiš. I Gale je odlučio da jednom nedeljno imamo mečeve, znači u vreme koje će biti u Londonu, znači prvi, drugi, treći, četvrti meč, protivnice koje će biti, pošto imali smo otprilike žeb, znala sam otprilike sa kim ću se boriti, jednostavno jedan momak je simulirao jednu devojku, drugi momak drugu i tako smo nedeljama unazad radili. Ja sam spavala u sali, doručak, ručak, večera, sve kao što bi bilo i tamo i korak po korak onako sve to krenulo da se uklapa, ali tek nekih nedelju, dve do olimpijskih igara sam bila u nekoj krizi, ništa nije išlo. Gale se razmišlja da li uopšte da idemo na olimpijske igre u jednom momentu. Da ostaneš ti tu da ne znaš još 4 godine. Tako je. Zona je bila onako i lepih i teških momenta jer ne može sve da ide uzlaznom putanjom. Pogotovo ne kad se spremaš za olimpijske igre, koliko god misliš da si možda dobar u nekom aspektu, nešto ide dobro, s druge strane, sparinzi su mi išli katastrofa i onda imali smo neki trnovi put, ali bilo je stvarno sjajno. Stvarno volim da vraćam film u posljednje vrijeme i kad se setim apsolutno tih momenata, uvek mi nekako izmami osmeh na lice. Jeste ostale fotke, neki video zapis toga, kako ti izgleda sada? Svašta je ostalo. Sestra moja napravila na ulazu u Taekwondo klub Gale, bukvalno ceo naš put počeši od kvalifikacija, proslave, pripreme i onda London, doček, skupština, stvarno onako jedan divan put. Svesna si da si ti, kad pogledaš te fotke, onda nemaš dilemu. Da li se ovo nemam dilemu, stvarno. Evo, mislim da je jedna od stvari koja je sada onako, kad pogledaš napred olimpijske igre, to što će biti bez publike i jedna od najlepših stvari, mislim, za sportistu u Srbiji jeste doček ispred skupštine. Mislim da apsolutno ne postoji ništa lepše, čak se onako meri sa postoljem na olimpijskim igrama, jer doći u svoju zemlju, vidjeti koliko narod voli i ceni to što si uradio, stvarno je onako neprikosnoveno. Ti si napravila ogroman korak i Gale i ti i cela ta priča je promenila sliku taekwonda, pomenula si da mnogi ljudi nisu znali šta je tako uopšte, niti su bili sigurni je li to taekwondo, taekwondo, kako tačno ide, koliko reči ima. Ali ono što je činjenica je da je za vreme tvog finala, ja sam pričao sa gomilom kolega, sa mnogim ljudima koji sport zaista vole, prate, za koje su olimpijske igre ogroman događaj,
realno te tvoje borbe više smo gledali semafor, jer je tamo bilo jasno da li je dobro ili nije. Tako je. Većini. Koliko je sport drugačiji od ostalih borilačkih, zahvaljujući i opremi, zahvaljujući jednom vrlo zahtevnom, pa možda čak i neprirodnom položaju tela u kojem je sve komplikovanije nego kada čovjek bira kako će da stoji? Pa slažem se. Prvo, tekvondo je postao olimpijski sport 2000. godine i bilo je dosta malverzacija sa sudijama. Znači, nije bilo elektronike, znači, obični oklopi. Niko nije bilo proveri šta sude. Da, da. Obični oklopi, kacigi, tu su Koreanci bili pa najbolji. Mislim, je, i dan danas su, ali mnogo su sudije navlačene na njihovu stranu. I to je, bili smo u riziku da ćemo ispasti kao olimpijski sport ili ćemo nastaviti dalje. I tada su došli elektronski oklopi, kacige. I to je mnogo pomoglo. Znači, kad se papučica, kako mi to zovemo, poklopi sa oklopom ili kacigom u dovoljnoj meri, to je poen. I znači, sudija i dalje ima tu prostora da navlači na nekoga. Znači, dalje su to opomene ili udarci rukom u grudi, ali mnogo je bolje nego što je bilo. I zato je većina ljudi gledala semafor, pratili se rezultat, jer nekad bude jak udarac, ali se udari u blok i to pukne. Ljudi misle da je poen, a u stvari od toga nema ništa. Tako da, mislim da je tekvondo dosta različno ako drugi borilački sportova, prvenstveno su na karate, ovdje je full kontakt, tamo nije. Mislim, i karate je dosta lep i dinamičan sport, ali se ipak možda razlikuju po toj snazi, kod nas nema čišćenja. Drugačije odnosu na ostale, ipak meni nekako poseban i lep, jer ima dosta brzih, eksplozivnih udaraca, udaraca iz okreta i mislim da to je ono što privlači ljude. Ti si počela sa 11. Tako je. Da. A danas je trend, čini mi se, vrlo problematičan da deco, ljudi sa 2 godine da mogu da pošalju da se bave profesionalnim sportom. Imam utisak da bi mnogi to uradili. Jesi li nešto trenirala pre toga i se bavila nekim sportom ili si samo trčkarala pre 11. Pa menjala sam dosta sportove. Išla sam na košarku u školi, na folklor sam išla, jedna gimnastika, plivanja. To je sve onako jedan moj put, onako kako se provi. Aikido, na primjer, kod Ljubi Vračarević. I to je sve trajalo po godinu, godinu i po dana, šta je tada bilo aktualno u školi. I 2002. sam počela treniram tekvondo. U jednom momentu sam imala neku dilemu da li da pređem na rukomet, to mi se svidjelo. Ja, to nisi radila. Da. I svidjelo mi se u jednom momentu, ali jako brzo sam ja to batalila. Mislim da je sada sport mnogo brži, zahtevniji, profesionalniji. Ja sam sa 10 krenula, a sad su deca profesionalci već sa 10. I ne mogu da kažem da mi se ne sviđa, ali mnogo mi se sviđa moj put da je odrastanje, gde sam ja sa 10, 11, 12 trenirala 3 puta nedeljno, uživala u sportu koju radim. Za mene to je bila igra, ja to nisam gledala, niti moji roditelji kao da je to nešto profesionalno. Oni su znali, sa škole je prioritet, ti ideš na treninge ako si odlično u školi i to je to. Mislim, tek kad sam ja odlučila da pauziram godinu, da napravim neke rezultate i tad su preispitivali moju odluku jer nisu bili sigurni. Znali su da kolege koji su tad bili najbolji kod mene, koliko god su se posvetili ovom sportu, nisu imali željene rezultate. I to je ono što njih uplašio, ostavili su školu po strani. Ja sam rekla da želim godinu dana da pauziram, to je bilo 2010. Krenuo sam da radim nešto, da se zaposlim, da imam da otplatim sebi pripreme. To leto, mislim, znam, ali to je bila neka moja odluka da ja uložim u sebe, da se posvetim sportu i bukvalno par mjeseci posle toga krenuli su rezultati. Ali da sam se šalila sa tatom da ako u narednih godinu dana osvojim svetsku ili evropsku medalju, da ću istetovirati. On je rekao, ja ću ako osvojiš olimpijsku, ali ipak ga nisam naterala, ni malo, ne voli to. Ali dobro, to je, da kažem, ta 2010. na neki način bila prekretnica. Kako su oni reagovali stvarno? Kako je to izgledalo? Prvo, kako to izgleda kada vidiš da ti dete ono, nedeljama, mjesecima je, ceo dan, sve vreme i sve snage u nečemu. Verovatno su i brinuli i patili. Jesu, dosta. Kako je ta podrška izgledala u praksi? Šta si ti u stvari od njih očekivala da dobiješ, šta si dobijala? Pa u početku niko to nije gledao za mene da je to profesionalno i da je to nešto o čime ja stvarno želim da se bavim. Kao što rekao, u početku je sve to bila igra dok nisam došla do nekog nivoa da se gali i tata čuju, a da ja to ne znam, jer kad dođe neka onako nervoza na visokom nivou, pogotovo pre takmičenja, stvarno ja želim samo da uđem u kuću, da jedem, da odspavam i da se spremim za naredni trening. Ali prećutno su to, pošto smo živjeli u manjem stanu, onako. Sretali ste se često. Sretali smo se često. Ne mogu da kažem da su me trpeli, ali naravno u nekom momentu stvarno se čovjek u nervozi, pogotovo kad se približava takmičenje. Uvijek su me neizmjerno podržavali i na tome sam im stvarno onako večno zahvalna. Ja nikad nisam imala
nikakva, onako, nikad me nisu sputavali za neku moju želju. Kao što rekao i za to kad sam rešila da pauziram godinu, popričali su sami, rekao, ok, ako je to tvoja odluka, pratimo te. Znači, to je to, posvetila sam se sportu svakako, ali fakultet mora da se završi. I mislim da su stvarno bili fenomenalni na tom putu. Ja sam očekivala podršku, dobijala sam i kad sam gubila i kad sam pobeđivala. I u jednom momentu kad su videli da su došle olimpijske igre, da sam ja tu, njima je bilo teško kad vide da ja imam povrede, da mi ne ide, kad dolazim sa crnim kolutom ispod očiju zato što sam neispavana i umorna i vide da sa mnom nešto nije u redu. I to je mi onako teško palo, ali prečutno. Ja nikad to nisam znala. Tek posle puno par mjeseci su mi možda spomenuli u nekom momentu, ali nikad neće mamu zaboraviti. Bukvalno, ceo život idemo na doček ispred skupštine. Da li su to vaterpolisti, odbojkaši, košarkaši, to je nešto što onako od uvek porodično bilo. Voleli smo da gledamo sport, da pratimo reprezentaciju i kad su nas dočekali ispred skupštine, moja mama kaže, ne mogu da verujem da sam ja ceo život vodila decu i da sam ja dočekala da jednog dana svoje dete čekam ispred skupštine. I to je ono što, da kažem, meni je onako najupečatljivije. Ona je bila među običnim svetom, jel? Tako je, tako je. Oba roditelja su bila dole ispred. I navijali, šta će? Tako je, tako je. Dobro što su verovali. Mislim da nisu, pa da im se jesu, desilo to. Stvarno, i zahvalna sam što su toliko bili prepušteni Galetu. Uopšte se nisu mešali u to šta ja radim, kako radim. Imali su poverenje i što stvarno mislim, Gale svakako uliva poverenje i njegove energije, i karizme, i znanje, ali mislim da to je jako bitan faktor bio da sam apsolutno bila prepuštena cijelom tom timu i psihologu i Mariji, da nisu imali nikakvu dilemu da li da me puste na taj put. Jeste, to je jedan od najvećih problema kad pogledaš nekako roditeljska želja je uvek da ti svoje dete zaštitiš i da ti nešto sve znaš kako bi trebalo, a onda se često upadne u problem, pošto sigurno i ti treneri nešto znaju. Ne mogu se baš da to funkcioniše bez njih. Koliko si imala u to vremena, ne računajući periode kada se bliža takmičenje i kada malte ne po ceo dan treniraš ili se pripremaš, za ostatak života? Je li ti nešto nedostajalo? Šta ti je teško padalo od odricanja? Nije mi, ne mogu da kažem da mi je nešto nedostajalo. Ja sam se onako svesno odlučila na taj put i bila sam svesna žrtve koja mora da se podnese. I nekako ceo taj život koji je bio škola, fakultet i ti neki izlazci, meni to nikad nije nešto preterano mnogo falilo. Volim s vremena na vreme da odem da popijem piće sa društvom, ali ceo moj život se sveo na tekvondo i na ljude koje sam tamo upoznala, na ljude sa kojima sad provodim život, družim se, koji su me krstili. Jednostavno napravila sam taj neki krug ljudi koji me voli, koji me podržava, koji je tu da se raduje sa mnom, ili isto tako da me posavetuje kada ne ide. I mislim da sam se nekako izolovao od svega toga da meni sad fali neka ekskurzija ili izlazak ili matura. Mislim, nekako bila sam svesna to u što ulazim i nekako bila sam spremna na to. Dobro, i vredelo je. To je isto vredelo je svakako. Uopšte nema za čim da žalim da to što nisam išla na ekskurziju u srednjoj školi. Stvarno onako, toliko sam proputovala, toliko sam lepe stvari videla. Tako je, bila ekskurzija s druge strane. A reci mi, kada se pomenu olimpijske igre, mi čak i oni koji su bili tamo, ali ne kao takmičari, vide svašta šareno, lepo, zabavno, veselo. Iz perspektive sportiste, reklo bi se, vrlo malo tog šarenog, lepog i veselog, jel da? Sad sam tjela da ti kažem. Kad smo prvi put došli u London, Gale je rekao, mi smo došli nedelju dana tačno pre turnira. I Gale je rekao, imaš prvi dan da malo pogledaš, ali minimalno, da. I onda se zatvaramo. I to je stvarno ništa šareno. Mislim, to je energija koja se osjeti tamo. Vjerojatno si sam osjetio da jednostavno i kad si u olimpijskom selu da osjetiš to nešto kad vidiš drugi ljudi iz tvog tima, istu odeću. Meni to daje neku snagu onako da tu si ponosan, si ideš da daš sve od sebe i jednostavno bili smo na zadatku. Isto tako i u Riju. Nema šta, otišli smo da gledamo jednom vaterpolistu, jednom košarkašici i to ono što meni daje tu neku energiju. Jednostavno pratiš svoj tim, iako neće sada biti prilike u Tokiju, ali to je, mislim, najlepše što sam ja videla i doživjela pored olimpijskog sela. Mi se vratila u London posle toga? Ne. Nikada? Ne, nikada. Nije bio jedan Grand Prix u Londonu, ali zbog nekih zdravstvenih problema ja nisam učestvovala, tako da mi je žao, voljela bi da se vratim. Moraš otići da vidiš. Tako je. Šta je na mjestu sale, bar, ako ništa drugo. Pomenula si taj aspekt Tokija. I sad ja nisam siguran. S jedne strane mislim da sigurno sportistima teže zbog toga što okolnosti nisu normalne, na kraju krajeva na vama je najveći pritisak tamo. Sa druge strane imam utisak da je
to gde se ti zatekneš kada je važno i tako nema veze sa onim što je okolo ljudima, atmosferom ili bar ne bi smelo da ima veze. Jeste strašno što nećete moći bar da šetate po drugim takmičenjima, koliko shvatam, niko nigde neće moći. Tako je, mislim da je pravilo prvenstveno da 5 dana pre olimpijskih igara dolaziš u selo, 2 dana izlaziš iz sela nakon tvog turnira. Nema gledanja drugih sportista, minimum kontakta, ono, na primjer u kantini pleksiglas, sve odvojeno. Biće drugačije, mislim, ne sumnjamo u Tokiju i u Japance da će to biti fenomenalno organizovano, ali mislim da će faliti taj neki ljudski kontakt, neko bodrenje, ali dobro, mislim, za sve je isto. Tu neće biti razlike da će za Britance, Francuze i ostale biti drugačiji nego za nas. Znači, svi smo na zadatku tamo, imamo cilj i to je to. Ništa Amerikanci na brodu i to, jel? Mislim da ne. Morat će i oni u pleksiglas da uđu. Koliko je neobično, u stvari, koliko si ti ljudi prepoznavala u tim kantinama, sitnim kretanjima po selu 2012. koliko 2016. ko je tebe prepoznavao 2016. 2012. pretpostavljam da je samo Gale bio siguran. Ko da, samo Gale bio siguran. Znaš šta, kad smo istim trenerkama, ono, prepoznaš li da javiš se, da ih znaš, da ih ne znaš. Mislim, ono, svako, ono, su to na, naši smo jednostavno, ono, bukvalno svako se svakom javlja. Ali ipak u Rio je bilo malo drugačije. Tu sam bila i sa Tićem, onako, i nas dve. Uvijek je dobro imati neku žensku podršku pored sebe. Iako ona tad stvarno bila devojčica, nakon 18 godina. Ali kao da se svako sa svakim zna, to je stvarno jedna toliko lepa uspomena da šetaš, vraćaš se sa treninga, vidiš dole svi su na jednom mestu, gleda se Štefanek finale, energija, uzbuđenje, osvajanje njegovog zlata, stvarno to su momenti onako koje vredi pamtiti. Si bila u Tokiju, jesi? Bili smo u Tokiju na kratkom, imali smo Grand Prix, to je Šiba, nekih pola sata, sat vremena u Tokiju i onda smo Tiće i ja posle turnira prošetale. Meni je fenomenalno, ja sam se stvarno oduševila. Toliko drugačiji tip ljudi, stvarno, ceo grad je za mene bio izuzetan, ali mislim da sad nećemo imati priliku ni da šetamo, ni da vidimo bilo šta od toga. Možda taj dan posle, ali, ili dva? Pa ja se nadam, da mislim da će moći tek, ako 2 dana nakon takmičenja napustimo olimpijsko selo, možda tek onda, jer inače nema uopšte napuštanja, samo zakazani treninzi, zakazani termini. Muka, realno muka. Milice, u tvom sportu, inače u borilačkim sportovima program zna da bude napregnuti, težak i zahtevan. Kod vas je valjda najekstremnije to, kao ustaneš u zoru i do ponoći i vidiš šta ćeš, ono, ako guraš do kraja. Kako si na to navikla, da ti toliko traje taj toliko važan radan dan? Pa, to mi nije bilo strašno. Nekako sam od uvijek bila vojnik što se tiče tih stvari. Ustanem ujutro, trening, vratiš se kući, ručaš, odmoriš, drugi trening. To je onako nešto što je deo posla. Naporniji deo je to što nama kvalifikacije traju 4 godine. Znači, 4 godine ti moraš da si u samom vrhu. Mislim, dobro, sve vreme. Da, to je stvarno strašno i iscrpljujuće, ne samo fizički, već i psihički, da ti imaš pritisak da na svakom Grand Prix, svetskom, evropskom moraš makar da dođeš do borbe za medalju ili peti da završiš ili da uzmeš medalju. To je stvarno onako naporno da su napravili turnire od januara do decembra, da ti nemaš mesec dana slobodnih da napraviš pauzu, oboriš formu da bi ponovo ušao u formu. Tek su preprošle godine počeli to malo da menjaju, na primjer da januar i avgust budu slobodan. Inače su međunarodni turniri počinjali u januaru, poslednji Grand Prix turnir je bio u decembru, tokom leta su turniri, znači svetsko-evropsko, 4 Grand Prix-a, univerzitetske igre, stvarno je onako bilo naporno da ti moraš da skupiš konstantno te bodove da bi ostao u prvih 5-6. I bilo je napeto do samog kraja, do poslednje Grand Prix-a 2019. gde moraš da osvojiš medalju, gde su bile Galetove kalkulacije. Ako ti ne osvojiš, a osvoji ova dole ispod tebe, menja se mesto na rang listi i ti gledaš da li ćeš da se provučeš ili ćeš da ispadneš. I to je ono što je meni najteže padalo. Ali si preduzela šta je bilo potrebno. Tako je, rešeni smo bili stvarno. Smislila si način da izbegneš tu opasnost. Kada se pogleda načelo olimpizma osnovno, gde bi morali svi da učestvuju, u tekvondo čini mi se najformalnije ispoštovano da budu svi kontinenti, ali da se slučajno ne desi da bude više od dvoje, troje takmičara ili takmičarki koji su malo slabiji. Tako je. Uspeli smo stignu toga da je 13 kandidata za medalje, na primjer, u kategoriji. Tako je. Koliko ti je to što imaš isti ritam praktično od prvog do poslednjeg meča lakše ili teže? Odnosno, da li bi značilo da imaš, na primjer, u prvom kolu nekog slabog ili slabijeg?
pa da polako to raste ili je od prvog sekunda ista bitka, malte ne, ko prvo kolo, ko borba za zlato, jel? Pa jeste, uvijek znači da prvo kolo možda bude malo lakše, jednostavno mi se šalimo da koliko god evo se takmičim i treniram, prvo kolo na međunarodnom ili bilo kom turniru je isto, isti intenzitet u plućima i u glavi, jednostavno čekaš da to prelomiš i da nastaviš dalje. Ali stvarno su napravili takav sistem da ti imaš 16 takmičara koje su sjajni ili da kažemo 13 jer nekad upadne wild card ili domaćin. Da, ali to je sve ređe da sad neko bude ili malo manje kvaliteta. Sad evo idu evropske kvalifikacije, azijske kvalifikacije. Mi čekamo da vidimo otprilike kako će taj žreb izgledati, ali od samog starta je borba na život i smrti. Jednostavno, to je ono na što moramo da se adaptiramo, da od prvog momenta prve borbe budemo spremni i rešeni i da se samo, da kažem, gradi ka vrhu. Kada znaš žreb? Koliko pre? Pa saznat ćemo kad se završe kvalifikacije. Nikad kasnije, da, to koliko kapiramo. Da, evo sad evropske kvalifikacije, naša dva momka idu za vikend na evropske kvalifikacije. Njima ovim putem stvarno želim svu sreću da dobijemo i dva momka, da kažem, na putu do Tokija. I čekamo azijske da se završe i jednostavno tada ćemo znati 16 ljudi koji su prijavljeni za olimpijske igre i moći će neki žreb da se pravi. Da, ove godine su zaista prošle i ova toliko nenormalne bile da se načekalo na sve strane. Kako si se izborila s tim? Ajde, sad je nešto sve, ne bih u puno razgovora do sada bilo je hoće li ih biti, pa ako bude, kada će i kako će i šta će sada, ako ništa drugo, znamo kada su olimpijske igre, znamo kakve su. Kako ti je to izgledalo, to iščekivanje, odlaganje, neizvesnost? Kako si s tim borila? Teško, iskreno teško, jer smo stvarno mnogo lepo završile i tiče ja 2019. godinu. Ušli smo u prve tri na rang listi. Meni je to bilo jako bitno psihički, jer nisam htjela da uđem kao peta ili šesta, da znam da sama sebi nekako nemam tu šansu. Zato sam na kraju 2019. pobedila najbolju takmičarku, ušla u finale Grand Prix i to onako nekako snažni i veseli i spremni smo ušli u 2020. Krenule su dobro pripreme i odjednom je sve krenulo nizbrdo. Ja sam se nekako psihički pripremila da te godine nekako privedem karijeru kraju, da se posvetim nekim drugim stvarima, ali nije se dalo i to mi je malo bilo teško jer sam negde u pozadini kako je cijela situacija krenula, bila svesna da će se verovatno odložiti, iako sam nekako to odbijala od sebe, nisam želela da poverujem, ali sam bila svesna da se bliži ta odluka i na kraju sam bila srećna što se nisu otkazale, što ću imati priliku da se takmičim na trećim olimpijskim igrama, iako je taj period meni adaptacije trajao par mjeseci, ali dobro, znala sam da nisam jedina na tom putu, da je svima isto, ne samo meni i znala sam da moram da se priviknem na tu odluku i da nastavim da radim dalje. Šta nosiš u London što, osim naravno iskustva samog takmičenja, kada je psihološka priprema u pitanju, a što nisi mogla da imaš u Londonu jer je bilo prvi put i što nisi u Riju imala na, eto, ne mogu da kažem na pravi način, ali prosto ja mislim da si ti kvalitetom i tada bila sigurno neko ko je ono mogao do medalje, ali prosto to je sport i drugo, previše ih dođe. To je ono što mislim da ljudi, ozbiljno, mislim da je to jedno najvećih grešaka kibicera, navijača, iz te strasti, iz te želje da vi tamo donesete, odnosno da odande donesete 17 zlatnih medalja. Ljudi strašno pocenjuju činjenicu da se ono 10.000 najboljih sportista sveta beskrajno trudi 4 godine da bi tamo nešto uradili. Šta si od onoga što bi moglo da bude prepreka i pritisak uspela da pobacaš ovih godina? I šta si od tih nekih ono sitnih znanja nakupila za Tokio ili će nam pokazati tamo? Pa ja se nadam da će pokazati tamo, ali stvarno sam se te 2019. sama se trudila da nađem pravi put da se izborim sa pritiskom, da na neki način i sama sebi nametem neki pritisak, da ne bežim od njega, da ne mislim samo u glavi ja želim to i to, okej, ja želim zlato, ajmo da radimo za to. Ranije to bilo potajno, neću ja mnogo da pričam o tome da se to raširi, ali to je nešto sa čim sam znala da moram da se borim i da moram da se izborim ako želim da budem uopšte na olimpijskim igrama. I stvarno, na neki način sve se to lepo završilo, ali ipak i ovog godinu dana pauze i svega što se izdešavalo je malo uticalo na mene, ali ipak sam imala i sjajnu podršku od Marije, psihologa, i podršku porodici. Nekako vratila sam se na pravi put. Sad smo se vratili sa evropskog prvenstva, osvojili smo dve srebrne medalje, Magdi Hodabahši i ja. I jednostavno, to mi je onako dalo novi vetar u leđa, novu sigurnost i onako znanje da sam na pravom putu i da treba samo da nastavim da radim. Pomenula si Tijanu više puta
I ona tebe često pomene, naravno, kada priča. Prvo, koliko ti, pored ispunjenja svojih sportskih ciljeva, znači to što je jedna devojčica koja je imala 14 kada si ti osvojila zlatnu olimpijsku medalju, verovatno i zbog toga postala neko ko je došao do finala olimpijskog turnira. I koliko ti znači kada pomisliš da neke devojčice koje se možda ne bi bavile sportom, zahvaljujući i tvom uspehu, su odlučile da se bave? Bilo kojim sportom, na kraju krajeva. Meni je to sjajno. Prvenstveno Tiću mnogo volim jer je za mene toliko neko divno, iskreno stvorenje i stvarno sam srećna što je imam na ovom putu pored sebe i mislim da činimo jedan sjajan tim i Tića i Gale i ja i da kažem ceo klub. Ona je imala 14 godina i milion puta smo i nas dve čuli tu priču kako je stvarno onako jedno mršavo i slatko dete sa plavim očima navijalo. I nakon toga smo imali priliku i da budemo zajedno u sobi i tokom ove godine stvarno smo se upoznavale onako dosta. Fenomenalna je. Nemam reći za nju da se ni malo nije promenila, da je samo sazrela, postala prava devojka, pravi borac. Jednostavno, koliko god je mlađa od mene, ja uvek imam nešto da naučim od nje, jer sami neki postupci u njenim situacijama za mene su zadivljujući, malo je reći. Ali kad vidim devojčice i celu tu neku generaciju novu koja mi nekad, oni kažu ili njihovi roditelji su krenuli zbog mene na tekvondo ili na bilo koji sport, mislim da i kad u momentima kad je teško vidim koliko sve ovo vredi, jer u današnje vreme biti neko ko se bavi sportom, ići nekim putem pravih vrednosti, sazrevati i biti deo nečeg velikog i lepog i šampionskog, meni je fenomenalno. Ja stvarno drugi život ne bi voljela da imam. Ovaj sportski mi je najlepši na svetu i stvarno voljela bi da to približim mlađim generacijama koliko god mogu, koliko je lepo kad nešto za što se trudiš i radiš, na kraju dođeš na postelju i vidiš koliko je to stvarno sve vredilo. Inače, jako važno da se devojčice animiraju i da se bave sportom. Nekako je, iako stalno pričamo da nije tako, logično kada muško dete želi da se bavi sportom, ma naravno, a kada devojčica, nekako se prečesto desi, pa kao da li je baš to najbolje, neka je na baletu ili neka je na klaviru. Mislim, neka ih naravno i na baletu i na klaviru. Šta im kažeš kad te pitaju? Jel smeju da te pitaju u stvari? Jel to samo gledaju začuđeno i zadivljeno ili stignete da porazgovarate? Pa, znaš šta, zavisi gde se nalazim. Onako, kad vidiš tu neku decu u klubu koji najčešće i viđam, oni su svakako prepušteni. Mnogo su, da kažem, te neke nove generacije opuštenije i mnogo su slobodnije. Nemaju blam, oni će te odmah pitati. Ali bila sam pre par godina po školama i stvarno su se onako devojčice žalile što daju da igraju fudbal u školi. Mislim, ja vidim se koje oni imaju takvu strast kad pričaju i o borilačkim sportima i o fudbalu i meni je strašno da ti imaš devojčicu ispred sebe koja želi da se bavi nečim i neko je ne da. Mislim, to ne može da se desi. To ako želi da igra fudbal, neka igra fudbal. Mislim, evo mi imamo sad Galetova ćerka Teodora, trenira tekvondo, je krenula dete na fudbal. Ona uživa u tom, igra kockice svaki dan pre treninga i tako treba da bude. Zašto bi neko bio sputovan da radi ono što voli? Mislim da, evo, Marina Maljković ima kampanju, mislim, ne kampanju, Institut za ženski sport u Srbiji koji mislim da je strašno bitan. Treba tim devojčicama, pored dozvole, omogućiti deci da rade ono što vole, omogućiti im mesto i prostor za trening. I ona stvarno sjajno radi svoj posao. I pored kampanje koju je imala za košarkašku reprezentaciju, za sve te devojčice koje žele da se bave sportom, mislim da je to sad podigla na neki mnogo veći nivo i nadam se da će se to raširiti. Ti sada imaš to onako višestruku obavezu i kao jedan onako vrhunski sportski i ljudski model i kao funkcionerka. Prosto, koliko stižeš da sve spakuješ u samo 24 sata dnevno, posebno u ovakvim periodima kada je trening ipak najvažniji? Pa prioritet je sport i stvarno ovih par meseci koji su ostali, apsolutno sam posvećena tome. Ako se desi da imam nekad neku obavezu, vidim da je uklopim između treninga, ali stvarno što se tiče Olimpijskog komiteta, to su sjajni ljudi koji su mi prvenstveno pružili priliku da učim u njih, da vidim kako ceo taj svet funkcioniše, ali ipak i oni me drže po strani i za njih je prioritet moj rezultat u Tokiju, tako da maksimalno im je razumevanje prema meni. Ali jednostavno cijelo to da kažem, obaveze koje imam, mislim da idu sa godinama, iskustvom i svima što ide sa rezultatom koji sam napravila, ali dobro, jednostavno volim to što radim. Mislim da sve što ide uz rezultat treba da se ispoštuje, kao što je i ova emisija, kao što su i razne emisije i gostovanje po školama, jer mislim da treba da širimo taj sportski duh i sve, da kažem, ono što sport pruža. Koliko ti ostaje sada vremena i koliko ti ostaje emocija za neke druge stvari, za knjigu, za film, za
neke druge sadržaje ili to mora da istrpi u ovom periodu? Pa ne, ima vremena za takve stvari jer to na neki način antistres. Mislim da stvarno volim da pročitam nekad onako neku romantičnu knjigu, neku veselu, jednostavno što će mi skrenuti misli sa treninga, sa toga kako sam uradila blog, da li sam dobro bila danas na treningu. Mislim, ja ipak je volim uveče kad se završi dan da razmislim o tome šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta možda može da se popravi, ali Netflix i neka kafa ili neke grickalice možda čisto malo da opustim um i da se prepustim malo drugim stvarima. Pomenula si nekoliko navrata košarku. Je li to sport broj 2 u tvom srcu, odnosno je li ti to najdraže od ostalih sportova i šta još od sportova, ne sa šta voliš, pretpostavljam da kao i svi vrhunski sportisti poštuješ i razumeš ljude i zna i neverovatnijih sportova. Šta ti je najdraže da pogledaš i gde bi možda mogla da nisi što jesi? Pa nisam razmišljala o tom pravcu gde bi bila od sportova, kako vidim, apsolutno nisam talentovana ni za jedan drugi sport. Ali obožavam košarku da pratim, sada malo manje, mislim da je ono što mi najviše fali jeste onako Partizan i Euroliga i ceo taj osjećaj kad se uđe u Pionir i navijače, mislim da je to za mene stvarno bilo onako spektakl da ulaziš u Pionir, da to bukvalno kilometar do Pionira to odzvanja, čuje se i stvarno ta, mislim, generacija, to je bio nekad 2013-14. Godina kad su bili stvarno sjajni uspesi Partizana, to mi najviše fali do sada. Ali naravno i drugi sport, za mene je apsolutna motivacija da čujem neki novi uspeh. Evo sad ova karatiskinja Jovana naša koja je sve bliže olimpijskim igrama, Ivana Španović, svi naši vaterpolisti, košarkaši, odbojkaši, jednostavno uspeh koji se pravi za Srbiju mene motiviše da ja taj dan makar na treningu budem bolje. Jer računaš da će košarkaši da se plasiraju? Pa, ajde da ne maksuziramo, ali 99%. Valjda hoće. Koliko će biti, mislim, koliko god da jeste naporan sistem kvalifikacije u tvom sportu, mislim da nema ništa strašnije nego to što jedan veliki broj sportista praktično sledećih par nedelja, negde do polovine maja, prosto mora da bude na vrhuncu forme, a onda ponovo valja biti za 2 meseca na vrhuncu forme. Da li misliš da oni koji sada negde grčevito jure norme mogu da se još jednom pripreme za kratko vreme za veliki rezultat? Mada kako svima, tako i njima, tako naravno. Tako je, ali mislim da je to strašno teško. Ovi sad ovi momci, zamislite, imate jednu šansu u 4 godine da se kvalifikujete. Znači, ti taj dan ako iskoristiš, to je to ako ne iskoristiš, možda nikad više nećeš imati priliku da odeš na olimpijske igre. Evo, juče smo pričali nešto da mnogi svetski i evropski prvaci nisu bili uopšte prilici da odu na kvalifikacije, što je strašno. Olimpijski šampion iz Rija u tekvondou mora sad da ide na kvalifikacije za olimpijske igre, što je stvarno onako teško i naporno, ali dobro, mislim, znali su šta imaju ispred sebe i mislim da će biti teško da ponovo za 2 meseca budeš u vrhunskoj formi da bi bio jedan od kandidata za medalju. Recimo, rekli si da ćete 5 dana ranije ući u selo, ali da li je 5 dana dovoljno da se adaptiraš na vremensku razliku ili ćete krenuti kazi ranije? Pa vidjet ćemo, sve to zavisi od Galeta ili od Olimpijskog komiteta, kako oni kažu, tako radimo. Mislim, pravila su da naša akreditacija vjerovatno važi 7 dana sve zajedno, znači 5 dana pre, takmičarski dan i 2 dana posle. Da, izbace, da posle, rekli su to, nevažeće će biti. Znači, gde god da ja želim da uđem u selo ili bilo koji objekat, neću moći. Ali dobro, vidjet ćemo sa njima. Mislim da je 7 sati vremenska razlika, na to ćemo morati malo da se adaptiramo i to je to. Mada šta je u stvari vremenska razlika u tvom sportu kada je jedna borba rano ujutru? Počinje nekada 8 je najraniji termin kada... Uglavnom oko 9 počinje takmičenje, ali to je, imat ćemo taj neki vremenski okvir kada će biti prva borba, druga, četvrtfinala, finala, tako da jednostavno u toku celog dana 4 borbe treba da se odrade. Odgledaš ono što je uradila protivnica na prethodnoj borbi, stigneš, mislim, ima vremena tako za analizu. Da, to je obavezno, pogotovo i Gale i ja između mečeva, ne samo sa mnom, sa Tićem i sa drugima, gledamo, uvek ima neki live stream i kako se završi borba, idemo na oporavak, telefon u ruki i vraćamo nazad čisto da vidimo koje tehnike je napravila, kakve bodove, jednostavno, koja je noga bila napred, sve te neke detalje da možemo da spremimo taktiku za nju. Se promenilo od kada su pravila diskretno promenjena? Je se promenio pristup i kako je tebi to palo?
Pa tekvondo se dosta menjao, pogotovo ja sam, da kažem, stara škola i mislim, apsolutno sam, ljudi se smeju, ali... Dobro, prihvatam me, samo malo čudno zvuči. Senijori su sada 2002-2003. godište, znači ja se borim sa devojkama koje su 11-12 godina mlađe od mene i to je stvarno onako malo zahtevno i malo strašno jer imate uvek ispred sebe neku novu energiju, novu želju koja apsolutno sve će dati da te pobedi, a ja sam u senjorima već 15 godina, ali dobro, nema šta. Tek onda se menio dosta kroz godinu, 2008. kad su krenuli elektronski oklopi, i sve te promjene elektronskih oklopa zahtevaju drugačiju tehniku i to je ono što malo onako menja sve, isto tako i pravila koje Svetska tekvondo federacija menja. Neka su meni razumna, neka nisu. Naprimjer, da udarac direkt koji ide u lice, a kaciga ga ne očita, ti ne možeš da dobiješ 3 boda. Što je strašno, što... A najzahtevniji je. Jeste, dosta je zahtevno. Znači, da udariš, to nisu nokauti ponekad, ali svakako ti znači tih 3 boda, ti ne možeš da ih imaš ako kaciga nije odreagovala. I, na primjer, tako neke stvari, za to si ranije mogu da uložiš karticu i ako oni vide na tom video replayu ti dobiješ 3 boda, sad ne možeš da uložiš karticu, na to jednostavno kaciga nije očitala taj udarac i idemo dalje. Ali dobro, mislim, kao što rekao, neka pravila nam se sviđa i neka ne, ali to je nešto na što moramo da se adaptiramo jer sudija, kako kažu, u tom momentu u borbi, to je to. Jel imaš sliku tog dana? Pravim je polako, mislim da uglavnom uvek čekamo sve neke kockice da se slože jer svakako nismo sad na vrhuncu forme, gradimo se polako kako fizički, tako i mentalno i mislim da i ta slika ide sa nekim vremenom i sa nekom vizualizacijom koju pravimo u glavi. Da se puzzle spaja polako. Da, baš tako. Kada bi te pitao šta očekuješ, ti bi mi rekla da ćeš raditi najnapornije što možeš. Absolutno. I da ćeš dati maksimum, to znam, tako da te neću pitati. Šta očekuješ od olimpijskog tima Srbije? Očekivala sam sad to pitanje, da što sam nadi. Ajde to sad, kao negdje možeš uvek uopšteno da kažeš da ćemo svi sve od sebe. Ali, da li taj trend rasta, zaista kada pogledaš, London je bio nešto uspešniji od Tokija, Rio je bio nešto uspešniji po broju medalja od ove Londona, mi bismo sad naravno voleli kad bi to moglo puta dva. Naravno, na svakim olimpijskim igrama. Ali to naravno nije realno. Da li misliš da bi uspeh za jednu malu zemlju, sportski zdravu i zemlju u kojoj se sport voli i u kojoj se u sport i ulaže i bavimo se njim. Bavimo, mislim, fenomenološki više nego u praksi. Da li je to negde cilj realan, biti negde na nivou Rija? Da li zaista može nešto više? Pa ja bih volio, mislim, iskreno biti na nivou Rije je bio sjajan uspeh i, na primjer, da li ste očekivali od ženske košarkaške reprezentacije da budu onako sjajni tamo, da odbojkašice su svakako na nivou već godinama, ženske košarkaške su imale evropsko zlato, bronzu, ali mislim njihovo zalaganje i uspeh tamo je bio van serijski. Mislim da imam velike očekivanja od našeg tima, svakako i pritisak je još veći na svima nama, ali pristali smo na to, nema šta, radimo punom parom da se ostvarimo tamo kako i kao pojedinci, tako i kao ceo tim, da budemo najbolji do sada, ali, Bože moj, vidjet ćemo kako krene, da ne pričamo mnogo unapred. Ja se stvarno iskreno nadam da će to ići nekim lepim tokom. Da, imat ćeš bar par vaterpolista koji imaju zlatnu olimpijsku medalju, ako pitaju ovi ostali kako je da... Da ne moraš sama da objašnjavaš. E, oni su sjajni. Stvarno mislim da kad se setim Rija, oni su mi, da kažem, jedan onako upečatljiv utisak ostavili jer su imali apsolutno najveći pritisak. Svi su znali da imaju kvalitet za olimpijsko zlato. Bili su svetski i evropski prvaci, ali ipak kad se setimo njihovih prvih utakmica tamo, da je to bilo u zelenoj neko, vodi. da je to bilo onako malo mučenje i za njih i za nas, ali toliko su bili momci na visini zadatka da su izdržavali taj pritisak iz utakmice u utakmicu, bili sve bolji da finale izgledalo najlakše od svega, bukvalno lakše nego prolazak grupe tamo u Riju. Tako da imaću par momaka tu sa strane koje imaju olimpijsko zlato, imaću Tiću pored sebe, naravno, kao sjajnu podršku i idemo u nove pobjede, nema šta. Ja ti želim da budeš zdrava i nasmejana, sve ostalo će doći, to sam potpuno siguran. Strašno mi zvuči kada pričaš to kao kraj karijere, iako znam da je to... I meni strašno zvuči. Normalna stvar, ali verujem zaista i koliko si do sada dala sportu da imaš još na razne načine mnogo toga, ali prvo Rio. Tako je. To ćemo sve da Tokio, neko... Tokio, da. Prvo Tokio, Bože, da. Ove, ništa, puno ti hvala na vremenu. Hvala tebi. Još jednom ti želim da budeš zdrava i nasmijena. I kad se nisi promenila kao olimpijska šampionka s 20, mislim da za tebe nema brige, da ostaješ takva dobra kako jesi. Hvala na lepim rečima. Hvala puno.
Hvala i vama, mada ne znam da li ima potrebe zahvaljivati se. Sigurno ste uživali, kao što se nadam se i u nekoj sledećoj epizodi, iako ova jeste posebna.